Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Centrala na kanalu Mi snaga naroda. Ovde otvaramo različite teme, a danas ćemo se dotaći vojnih tema, rata u Ukrajini i domaćih stvari vezano za vojsku. Ako bi bolje to uradio i objasnio nam šta se dešava od pukovnika Žarka Pecića, predsednika izvršnog odbora pokreta Mi snaga naroda i predsedavajućeg Saveta za odbranu i bezbednost u našem pokretu. Dobar dan, pukovniče. Dobar dan i bolje vas našao. Ja bih krenuo odmah od ovih domaćih tema. Na skupštinsku proceduru je stavljen zakon to jest predlog zakona o izmenama i dopunama o Vojsci Srbije. Šta možete da nam kažete o tom zakonu i zašto je on hitno stavljen na skupštinsku proceduru? Da, evo ja sam upravo dobio ove materijale za taj predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o Vojsci Srbije. Pa sam pogledao, naravno kao i uvek Skupština dostavlja uvek uoči rasprave, a imalo je toliko vremena. Evo, podsjetit ću samo da je prethodni zakon donet još 2007. godine. Dakle, taj zakon o Vojsci Srbije, a nešto je dopunjavano 2007. 9. 10. 15. pa čak i 19. I sad odjednom po hitnom postupku sve to tako na brzinu, a u obrazloženju stoji da je predlog ovog zakona bio dat javnosti na uvid. Iskreno rečeno, ja prvi put ovo sada vidim i proučavajući, gledajući ovo šta je suština, dosta toga ima. Ja ću samo za naše gledalce ono što je bitno i ono što je kratko, nešto sažeto da bismo razumeli suštinu. Pa prvo, zašto po hitnom postupku? Ovde se objašnjava baš dato je zašto to po hitnom postupku. Pa evo da ne prepričavam, kaže razlozi za donošenje zakona po hitnom postupku saglasno članu 167 je u tome što je, kaže, što bi nepodnošenje istog po hitnom postupku moglo da prouzrokuje štetne posledice po bezbednost zemlje i rad Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. S obzirom da se stvaranjem mogućnosti za prijem profesionalnih vojnika na službu u Vojsku Srbije na neodređeno vreme, nakon najmanje 3 godine neprekidne službe u svojstvu profesionalnog vojnika po ugovoru na određeno vreme omogućava efikasnija popuna organizacije funkcionisanja Vojske Srbije. Znači, na osnovu ovoga što sam sada pročitao, vidi se da su problem profesionalni vojnici po ugovoru. Ili ja ću skraćeno govoriti vojnici po ugovoru da ne bi sada razvlačio taj naziv. Znači, ovde se ovim zakonom hoće regulisati stanje popune sa vojnicima po ugovoru i tim profesionalnim vojnicima po ugovoru na određeno i neodređeno vreme. Zato što je sada trenutno stanje u vojsci tako da nije zadovoljavajuća popuna. Jednostavno, nema kadra, nema redovnog služenja vojnog roka, nema odakle da se vojska popunjava sa profesionalnim vojnicima i onda jednostavno se ovim zakonom želi to regulisati. Šta je ovde bitno? Najbitnije je to da, evo, počet ću od početka. U članu 2 ovog zakona o izmenama i dopunama vidimo da se načelnik Generalštaba na neki način direktno podčinjava predsedniku Republike Srbije. Znači, učvršćuje se taj hijerarhijsko ustrojstvo, gde je direktno predsednik Srbije kao vrhovni komandant direktno nadređen načelniku Generalštaba. A znamo da to nije tako. Zašto? Zato što ovo nije predsjednički sistem, ovo je parlamentarni sistem, gde državom, a i vojskom, rukovodi Vlada. Ovde se jednostavno tim članom želi učvrstiti taj položaj predsjednika Srbije, gde direktno njemu je podređen načelnik Generalštaba. Drugi oficiri koji su ranije u zakonu stajali nisu tu propisani. To je ono što je kao udarno i za početak što bi ja izdvojio. Drugo, ono što bi izdvojio, to je upravo regulisanje statusa vojnika po ugovoru. Podignuta je starosna granica vojnika po ugovoru na 35 godina. Do sada je bilo 30 godina. Za podoficira na 40 godina,
i oficire 45 godina. Šta time hoćemo da kažemo? Dakle, nemamo popune sa mlađim kadrom i onda se podiže starosna granica, time idemo da imamo staru vojsku, šta drugo da kažemo. Posetit ću samo, evo, naše gradivce da 45 godina je spada u kategoriju trećepozivaca. I ako se sećate, one podele vojske, prvi, drugi i treći poziv. Treći poziv je upravo od 37 do 45 godina. Prema tome, šta mi hoćemo time da imamo? Staru vojsku. A to je, naravno, razlog je zato što je permanentno osipanje kadra, kako vojnika po ugovoru, tako podoficera, tako oficira. I sad se na neki način ovim to želi nadoknaditi. Također, date mogućnost da se vojnik taj po ugovoru ili profesionalni vojnik na određeno vreme, nakon 3 godine, bez konkursa primi u stalni radni odnos. Ja to tumačim kao mogućnost zloupotrebe, razumete? Ako si sada dobar vojnik ove 3 godine, ja ti mogu obećati da ću ti dati da ću te primiti na neodređeno vreme, što ima svoje benefite kao i svaki posao na neodređeno vreme i jednostavno oni poslušni vojnici, lojalni, bez obzira na recimo stručnu osposobljenost i tako dalje, imaće mogućnost da odlukom komandanta koji predloži dođe do ministra odbrane da ga prime na neodređeno vreme. Također je, pored ovoga uslova koji sam rekao da je podignuta starosna granica, snižen je nivo školske spreme. Tako da vojnici po ugovoru kada budu konkurisali dovoljno da imaju osnovnu školu. Šta to znači? Imaćemo, pored toga što će biti to stari kadar, po starosnoj granici, bit će i neobrazovan kadar. Sa 8. razredom znamo da se u nekim firmama mogu samo primiti za higijeničarku, pa možda ni za to. Tako da je jednostavno spušten skroz kriterijum, a sve zbog toga što ne možemo da popunimo vojsku sa kvalitetnim kadrom. A razlog svemu tome je nedonošenje zakona i samo je najava o redovnom služenju vojnog roka. To je najavljivano više puta. Svaki put pred Novu godinu, svaku Novu godinu, mi očekujemo da će baš tada vojnici krenuti na odsluženje vojnog roka. Sada je prvi put, posle nekoliko godina najave, od koje ova vlast, mislim, to propagira, prvi put je određen budžet. A to ne znači da će već do godine da bude, da ćemo imati redovno služenje vojnog roka. To samo znači da će taj novac poslužiti za pripremu. Treba da se urede kasarne, treba da se uredi infrastruktura i tako dalje. A to traje od 3 do 4 godine. Ja lično mislim da prvog vojnika na redovnom služenju vojnog roka nećemo imati pre naredne, ajde da kažemo, 3 godine u najboljim uslovima. Tako da to su sve problemi koji sad iziskuju da se vojnici, da se Vojska Srbije može popuniti sa ovim vojnicima po ugovoru ili profesionalnim vojnicima, kako se ovde navodi. Naravno, posjetit ću i to da je najbolja popuna vojnika po ugovoru uvek je bilo i uvek će biti od vojnika na redovnom služenju vojnog roka. Znači, oni kada odsluže vojni rok, to je odlična baza da se određeni vojnici, da im se ponudi da pređu u profesionalne vojnike. To je uvek bolja varijanta nego ovako. Mi sada imamo služenje vojnog roka, dobrovoljno služenje vojnog roka. Međutim, mali je to broj. Ne može da zadovolji, jednostavno, ne može da zadovolji potrebe Vojske Srbije. Zato imamo manja kadra, posebno imamo manja kadra kod, recimo, vozača tenkova, operatori složenih sistema i tako da tu imamo uvek manja kadra, jednostavno smo u problemu. I zato se sad insistira na tako hitnom postupku donošenje ovih izmena i dopuna da bi se usvojio novi zakon o Vojsci Srbije.
Imam sad više pitanja, ali ajde da krenemo od prvog. Da li je predsednik i po ranijem zakonu bio vrhovni komandant i u mirnodopsko vreme i da li se ovim zakonom nešto menja po pitanju toga ili ostaje isto? Pa skoro da ostaje isto. Znači ta tačka koja reguliše da je načelnik Generalštaba direktno njemu potčinjen, u prethodnom zakonu je bilo da je, kako tu stoji, evo, da ja sad ne prepričavam, ako nađem, znači, e, lica, načelnik Generalštaba i lica na komandnim dužnostima. Sad se ovo briše, lica na komandnim dužnostima u sastavu Vojske Srbije, nego direktno načelnik Generalštaba. Dakle, samo se za nijansu učvršćuje njegov položaj. Ja bih rekao, čitajući ovaj zakon, sad opet kažem da ne idem u širinu, ima mnogo toga, na kraju bih rekao da samo fali da ovaj zakon da propiše maršalsku uniformu za vrhovnog komandanta. Samo to još fali i onda smo tako je ustrojen prema jednom vođi, prema jednom glavnom komandantu. Znači, fali maršalska uniforma i to je to. Evo, A što se tiče običnog vojnika koji nema tu maršalsku uniformu, šta se menja u njegovom statusu ovim zakonom, sem toga što može i treće poziciji da se... pa ovde najviše ovaj zakon kod tog profesionalnog vojnika reguliše i njegovo, kako bih rekao, zdravstvenu tu zaštitu, te neke prinadležnosti koje i te neke benefite koje bi imao. Mislim, sve je to, ali to vojnika najviše zanima i interesuje plata. Zbog toga oni tu ostaju ili odlaze. Osnov je plata, a sve ostalo, mislim, u redu je da ima tu i zdravstvenu zaštitu, regulisanu i određene druge benefite, ali plata je osnov. Plata nije dobro raspoređena i nije dobro ovim zakonom regulisana. Evo, podsjetit ću samo da je sve urađeno, kako bih rekao, nakaradno. Ovde mi imamo jedan projekat koji je to najavio, da kažem, vrhovni komandant, moram tako da kažem, taj projekat za 1.500 vojnika, znate, profesionalnih vojnika. Oni su zaista, njih stalno popunjavaju, stalno ih, zato što ni tu baš nije dobro stanje kod popune. Oni su zaista obučeni i obučeni u uniforme, kako da kažem, i u opremu, vrhunski i dobro su plaćeni. Apsurd je da taj vojnik ima veću, recimo, platu od generala. To je apsurd. Da li me razumete? To radi, mi sada kad pogledamo ovaj rat u Ukrajini, mi vidimo da su ti vojnici po ugovoru najbolje plaćeni, ti profesionalni vojnici koji su na prvoj liniji. Rukovodstvo Rusije i Putin su radili tako da kada je rat, kada krene rat, onaj koji je na prvoj liniji, koji juriša, kako ja kažem, onaj juriša, naravno, kako kaže šturmovi, kako kažu, on je najbolje plaćan. Ovaj već u drugoj liniji je manje plaćan. I tako dalje po nivoima izlaganja opasnosti, tako su i plaćeni. Ja se slažem da ovaj vojnik po ugovoru koji je u projektu 1.500 vojnika bude plaćen 2.500 evra koliko je sada plaćen, ali onda kad bude krenuo na Kosovo i Metohiju da oslobodimo našu južno-srpsku pokrajinu i kad bude krenuo u juriš, da mu platimo i da mu još i povećamo platu. Tu se slažem. Ali sad u miru, a ono osnovno što u zakonu nije regulisano, a to je da kada rat počne i kada se vidi da će rat da krene, mnogi vojnici po ugovoru odmah raskidaju ugovor. To imaju to pravo, raskidaju ugovor i odlaze, skidaju se i odlaze kući. To smo imali sada isto situaciju, ja sam nekoliko primjera video, da kažem, u praksi, gde kad je ona bila kriza, kad je upala Rosu na sever Kosova i kad je Vučić podigao borbenu gotovost, pa se načelnik Generalštaba Mojsilović izvinjavao komandantu KFOR-a da nećemo mi ništa, nego smo samo tako podigli borbenu gotovost. Mnogi vojnici su se, kako je rekao, skinuli ili dali otkaz u vojsci i nisu želeli da se izlažu tom opasnošću. Znači, ovaj zakon bi trebao da reguliše primjere, evo, neko moje mišljenje, da
Vojnik po ugovoru ne može da raskine ugovor ako dođe, ako se proglasi u Srbiji neposredna ratna opasnost, elementarne nepogode i tome slično. Znači, da ne bi mogao, da mora da ima jedan otkazni rok od godinu dana. Lako je u miru, znate, sad imate platu, imate sve, sve je lepo, a kad dođe opasnost, ajde nećemo više, nego ajde da napušta vojsku. Znači, tu je suština, to je što je ono bitno, nije regulisano, a nebitne stvari su regulisane. Tako da oko ovog što sam malo pre rekao, jako je loše urađena to nagrađivanje, odnosno plate. Plate su date najviše tim, kažem, tim vojnicima koji služe, ja slobodno mogu da kažem, u marketinške svrhe, a dok u određene strukture ljudi nisu. Evo, mi imamo apsurd i kod oficire. Evo sad, recimo, pazite sad ovaj primer. Pukovnik koji je u Generalštabu, on ima manju platu nego pukovnik koji je, recimo, u brigadi, u jedinici. A to je nelogično. Razumete, u Generalštab dolaze oficiri koji su prošli sve dužnosti, recimo od najnižeg komandira voda do komandanta brigade, komandanta korpusa, i dolaze u Generalštab. I naravno, kruna njihove službe, znanje, iskustva je Generalštab, gde oni tu svo svoje znanje, iskustvo, tu upravo i pišu dokumenta i prenose na počinjene jedinice. Tako da sada pukovnik jednostavno ne želi da ide u Generalštab, želi da ostane i dalje tu u brigadi na nekom položaju, jer će imati veću platu i sa većim platom će da ode u penziju, i onda imamo u Generalštabu neke majore, kapetane koji su neiskusni i ne mogu da odrade taj posao planiranja, organizovanja u tim sektorima koje služe za to u Generalštabu ili Ministarstvu odbrane. Pa dobro, znači u suštini oni su, kad su zapošljavali ove profesionalce u specijalnim jedinicama, samo napravili, što vi kažete, medijski trik da privuku ljude, mada i to je i bolje da se privuku ljudi u vojsku na bilo koji način, ali je totalni apsurd da, mislim, ja znam neki ljudi što imaju tako između 2 i 3 hiljade evra plate mesečno, dok kažete da oficiri u Generalštabu imaju manje plate, to je znači klasično sabotiranje vrha vojske da ne može da funkcioniše. Da ja vas pitam, kako smo mi sad spremni kao vojska sa ovim novim sistemima koje su došli? Mi smo komentarisali Puls još kad je došao u etar prvi put, a evo sad ga imamo i ovde. Kako vi komentarišete? Pa jeste, što se tiče uopšte ovako situacije oko opreme i naoružanja, tu mi nemamo nekih problema, iskreno rečeno, to moram priznati. Prvo, imamo namensku industriju koja može jednostavno da odgovori na sve naše zahteve. Možemo da proizvodimo te sisteme. Ja sam onda, kad smo pričali o Pulsu, govorio da je nepotrebno davati toliki novac. Jeste taj sistem izvanredan, dobar je, to je izraelski sistem. Mi možemo da proizvedemo za njega i municiju, on je modularan sistem i tako. Međutim, mi nikada nismo kupovali takve sisteme. Uvek smo proizvodili. Počeo od onog malog višecevnog raketnog bacača Plamen, koji je 128 mm Plamen, pa onda smo imali posle njega Oganj, pa Orkan, pa Košavu. Znači, mi možemo da proizvedemo te sisteme. Tada sam rekao da imamo u razvoju sistem Orava, koji je sličan Pulsu, i mi bi mogli da ga razvijemo, ali je njegov razvoj i ispitivanje stalo. Ne znam iz kog razloga. Verovatno je stalo da se napravi neki ugovor, deal, kako to obično bio u trgovini. Znači, to je bilo nepotrebno. Sada, znači imamo dobre sisteme, mi imamo opremu i možemo da je proizvedemo i nabavimo, to nije problem, ali je u pitanju kadar. Znači, mi nemamo kadar za koji će sa time da rukuje. Prvo, znači, nemamo vojnike. Da li me razumete? Mi po onom dozvoljenom, kako bih rekao, međunarodnom dogovoru kada se SFRJ raspala, a nama je dozvoljeno da imamo 30.000 vojnika. Mi, kad bi zaista imali tih 30.000 vojnika, mi bi mogli sutra da krenemo na Kosovo. Dobro, na Kosovo i Metohiju, dobro obučeni vojnika. Međutim, mi nemamo. Mi to imamo sve ovako za
Evo, za parade, evo sad, pa čak ni za parade nemamo. Ja ne želim o tome da govorim zato što svako može da sluša ovu emisiju i gleda, a ja ne volim da pričam baš toliko loše o vojsci, ali moram nešto da kažem. Normalno da je ta parada bio samo jedan marketinški ovaj, jedan marketinški prikaz i nije se postiglo po nekom mom mišljenju ono što treba, ili prikazano ono što treba da se prikaže, a to je odraz moći i moći naše vojske, odnosno Vojske Srbije. Jednostavno nije imalo ni dovoljno vojnika, vozača, tenkova, nije imalo dovoljno vojnika koji su članovi posade, to je sve tako skupljeno na neki način i prikazano je za narod i za masu, a moram reći, a ne mogu da ne kažem, lažno. Znači, nije to stvarno što smo videli, to je ipak na neki način lažno. Pa to mi znamo, pogotovo mi koji smo u dodiru sa vojnicima. Ja znam, razgovarao sam sa ljudima. Dakle, tenkovi su vozili penzionisani oficiri, nije imalo dovoljno tenkisti, da. Neki su bili statisti, neki recimo u običnom vojniku koji je bio tamo u nekom, evo da kažemo, uslovno rečeno mehaničar, automehaničar ili kuvar, on je recimo glumio nekog člana posade na specijalnom onom vozilu, Bovu ili tako dalje. Tako da je to jednostavno, ne možemo tako da radimo i tako da se lažemo. Moramo da prikažemo ono što ima. Taj prikaz i ta parada uopšte nije morala da se izvede sada. Zašto? Nije moralo, jednostavno ako nemaš, nemoj. I to je bolje nego da sami sebe lažemo i prikažemo nešto što nije tačno. Tako da tu je problem. A opet kažem, imamo izvrsnu namensku koja može da proizvede sve. Tako da nije to problem. Da se naoružimo, ali problem je mi moramo da uvedemo pod hitno obavezno služenje vojnog roka i to ne ovo što se predlaže 75 dana, to je ništa. Znači, minimum 9 meseci, ali za početak može 6 meseci. 6 meseci obuka mora da traje, ne može manje. Verujte mi, ja sam dugo u vojsci bio i to je malo, sad su sistemi jako savremeni, sofisticirani, visoko sofisticirani, potrebni su pametni vojnici, ne može vojnik sa 8 razreda, mislim da me razumete, da dođe da ga stavite u neki da obsluže radar ili neki sistem za izviđenje i tako dalje, mora biti malo ipak, bar sa srednjom školom. Tako da, hoću da kažem, to mora da se radi. A koliko vidim i koliko možemo videti, to neće da se desi uskoro, to se uvek ovako najavljuje i uvek pred Novu godinu i pred svaku Novu godinu i eto, to je to. Što se tiče Morave, ja sam nešto istraživao, mislim, tamo po forumima kažu da je zapelo u tom segmentu jer nismo mogli da isprobamo rakete koje su trebali, pošto su dalekometne rakete, a mi na Pasadenskim livadama imamo neki kraći opseg koji može da se isprobava, onda smo trebali to, ja mislim, u Bugarsku da šaljemo, da oni preko Crnog mora isprobavaju, pa to nije prošlo. Druga stvar koja mi je izuzetno bitno, spomenuli ste ovu paradu, sem skupljenja političkih poena ovog režima, mislim da je parada bila isforsirana zbog hrvatskog mimohoda za obljetnicu Oluje, kako oni kažu. A mene interesuje, što se tiče namenske, više puta ste pomenuli, koliko naša namenska realno može da proizvede municije, jer smo videli sad par izjava da je predsjednik rekao kako treba sve iz magacina da možemo ponudimo Evropskoj uniji da im prodamo. Da li to utiče na našu borbenu spremnost ako prodamo naše magacine oružja Evropskoj uniji za slanje Ukrajine ili ne? Da. Prvo pitanje, rekli ste o Moravi. Ne slažem se s time, ma nema to veze, pa mi i taj Puls ima dalekometnu raketu. Znači, nije to baš tu. Mislim da tu nešto je drugo u pitanju, ja mislim da je to uveženo, da je to ipak ili neka obaveza ili moranje, neki dil. Ne mogu ja sad da prognoziram, ali jednostavno nešto ima, jer nikada nismo uvozili
takve sisteme, uvek smo ih pravili, možemo da napravimo. Tako da, nešto je tu drugo u pitanju. Ja znam da treba da se vrši ispitivanje dalje i je zaustavljeno. Zašto je zaustavljeno? Pa mi smo napravili druge sisteme, isto i Oganj, i Košava imaju velike domete. Nije to u pitanju. Ali dobro, u svakom slučaju mislim da je tu nešto drugo u pitanju, da mi možemo da napravimo sličan sistem, imamo mogućnost, imamo sve. A ovo što ste pitali za namensku, da, tačno je to. Naša namenska ima ih više. Znači, prva petoletka, ona proizvodi uglavnom minobacače 60, 81, 82, 120 i bacače granata 40 mm. To proizvodi još puno toga, opreme za neka vozila i tako dalje. Lučani u Čačku proizvode barute i tako dalje za svu vrstu municije. Krušik proizvodi artiljerijsku municiju, raketne sisteme. Prvi partizan Užice proizvodi pešadijsku municiju. I da li sam još nešto zabrojao, Barič i Iskra Barič isto vezano za barute i tako, eksplozive. Prema tome, imamo namensku industriju dobro opremljenu, sposobno da proizvede. Međutim, šta je tu poenta priče, na šta bi ja samo skrenuo pažnju našim gledalcima? Evo ovako, pre početka specijalne vojne operacije, naša vojna industrija radila sa nekim smanjenim kapacitetom. Zato što je jednostavno tako nije nam se dozvolilo da izvozimo nešto puno i radili smo kako smo radili. Dolazi specijalna vojna operacija, pojavlja se potreba za municiju. Nama se naređuje, jednostavno moram da koristim taj izraz, naređuje se da proizvedemo municiju i da to šaljemo za Ukrajinu. Naravno da mi pružamo otpor, odnosno predsednik Vučić je tada rekao, pa ja to ne mogu da uradim zato što ja to ne smem da uradim. Onda njemu rečem, ne, ti će da proizvodiš, ta municija će da ide u neke treće države, a odatle će da ide za Ukrajinu. Mislim, ja vam kažem, nije problem kad povećaš kapacitet, ali kad ga povećaš sa namerom da tu municiju šalješ u Ukrajinu, onda je to nešto drugo, da me razumete. Prema tome njemu je dobro da poveća proizvodnju, uložena su sredstva i naravno povećan je broj zaposlenih. I sad je sve to lepo. Imate veliki broj zaposlenih, svi rade, primaju se plate, izdržavaju se porodice, plate su sasvim solidne u toj namenskoj industriji, ali je problem gde to naoružanje i municija ide. Nije problem gde ide, nego dogovorno gde treba da ide. Znači, dogovoreno da tamo ide. I na kraju pritisnut od strane Rusije, znam onu izjavu Zaharove, da je Vučić prozvan da to radi, zašto radi, on sada daje izjave kako mora, zaposleni tamo radi i tako dalje. Znači, sve je sada to vrdenje, izbjegavanje, a osnova je toga da jednostavno ta municija se proizvodi i ide tamo. I ona i sad ide tamo. Onda kada ga je Zaharova prozvala, on je onda u panici stao. Jednostavno, zašto ja ovo pričam? Zato što znam, zato što imam podatke. A ja sam iz Trstenika, ja znam šta se događa u Namenskoj, znam da su magacini krcati puni. Znači, proizvodite se i ja kažem zašto su puni, pa kao stalo se, ne smemo, sad se čeka situacija, klima da se to izveze. Znači, puni su magacini totalno. Znam i kad su išli. I znam kad su tovareni išli direktno za Ukrajinu, a onda posle išli za neke druge zemlje. A je li istina? Pričam, to je istina, to je činjenica. A je li istina su slali neke komplete u Češku koje su posle stvari komplet granate rasturene, gde oni posle u Češkoj spakuju i samo je pošalju kao... Pa, ne znam za taj podatak, ali vidi, dokaz za to, puno pronađenih oznaka na ratištu u Ukrajini, gde tamo vidite oznake da su naše oznake, sanduci, gde recimo ruska vojska ne ide za robi, još nije ni utrošeno i onda se to snimalo i pokazuje se. Prema tome, nije to sada nisam ili jesam, 100% tačno,
Pa sam je Vučić i priznao i rekao je sad na kraju, pa da imamo dovoljno, ali mi ćemo ponuditi Evropi, pa oni nek daju ko noć, mi moramo da prodamo i tako dalje. Pa što nisi prodao Rusima onda? Ako je to tako. Znači, to je priča oko namenski i oko toga. Mislim, to je tako jednostavno i tu nema sada da li jeste, da li nije. Na Telegram kanalima se provukla informacija da smo puls dobili zbog toga što smo dali oružje za Izraelu za Gazu. Pa ja ne znam da smo dobili, ali koliko da mi su to platili, Pa, izneta i cena da ja, ali kažu da je bila neka ipak Trumpa između. Sad ne znam, nisam siguran, ali eto, to je još jedno zanimljivo. pa, može da bude zanimljivo, ali najavljena i cena i sve to. Ja opet kažem, Puls je odličan sistem, nije ništa, nije tu problematično oko toga. Znate, kao što bi rekli da je isto Rafal kao avion dobar avion, ali imamo bolje uslove i jeftinije mnogo ako ćemo, sad ne smemo od Rusije. Pa dobro, ne smemo od Kine. J-10 se bolje pokazao od Rafala i pobedio ga je u ratu između Pakistana i Indije, jel tako? To znamo. Prema tome, zašto ni... A mnogo jeftinije i jeftinija je obuka. Evo sada, sad možemo sad i od Rusije, nije tačno da ne možemo, možemo, nego to sad tako se prikazuje. Sad imamo toliko jeftin borbeni avion koji sada radi, kad sam već tu, koji radi Rusija i Belorusija, to je Su-75. Znači, koji je jeftin će biti, a isto šeste generacije, ali je nešto slabijih performansi od materijala jeftinijeg, recimo maksimalna brzina 1,8 maha, što je okej, ima solidno naoružanje, nema baš kao Su-57, ali je sasvim okej i on će se prodavati za druge vojske. Zašto? Znači, kad kažem jeftin, znači jeftinije i od Suhoja i od Miga, bit će jeftiniji mnogo i zašto eto to recimo nismo sada ušli u tu varijantu kupovine. I pogotovo što naši piloti znaju da kažem da rukuju sa tim sistemima, sa tim avionima, to su ruski tako modeli da mi znamo i jeftinije i obuke i sve. Upravo ste apsolutno, mada nakon rata Indije i Pakistana pokazalo se da je odnos cene i kvaliteta najbolji kod Kineza. Jeste, najbolje, tako je. Dotakli smo se Ukrajine, pa bih onda malo sa vama prošao i geopolitičku situaciju u svetu što se tiče konflikta. Amerika i Rusija su pre par dana otprilike napravili neki okviran oblik primirja, na šta su Evropa i Ukrajina to odbili. Kako vi cenite situaciju na frontu trenutno, pošto vidimo da su se pokrenule velike operacije u Zaporožju, u Donbasu se nastavljaju čišćenja, Pokrovski je pao, Mirnograd u okruženju. Kako vi komentarišete trenutnu situaciju na frontu? Da, izračno mi moramo da pratimo tu situaciju, jer od ishoda toga rata u Ukrajini zavisi naša sudbina, moram slobodno tako reći, zato što mi za sada spadamo u one države koje nisu uvele sankcije Rusiji, koje jednostavno su neutralne u tom, mada ne možemo sad reći da ne pomažemo Ukrajinu, ali kao zvanično ne. Govorim apropo ovo što sam malo pre pričao o municiji i naoružanju. Ali ajde da kažemo zvanično stav je naš i zato što je opredeljenje našeg naroda je za Rusku federaciju, za Rusiju kao jednu bratsku i prijateljsku državu koja nam čuva Kosovo i Metohiju u Savetu bezbednosti i tako da mi trebamo da budemo zainteresovani. Ne daj Bože, eto, kad bi se nešto desilo obrnuto, a neće se naravno desiti, to je bio za nas veliki problem. Evo, ovaj rat je već pri kraju, evo, 3 godine i 9 meseci, ako se ne varam, još malo pa 4 godine, konačno se vidi rasplet situacije. Sada je situacija takva da je na celom frontu tom ukrajinskom
sa ruske strane skoncentrisano 700.000 dobro obučenih vojnika. A setimo se da je specijalna vojna operacija započela sa nekih 150.000, 120 do 150.000 vojnika. Znači, dobro obučenih vojnika, iskusnih vojnika koji polako idu i oslobađaju teritoriju onih samoproglašenih republika koje su se proglasile da budu u sastavu Ruske federacije. Lugansk je potpuno oslobođen, ostaje Donjec, Zaporožje i Herson. To znamo, ostali su neki delovi koji treba da se oslobode. I Rusija ide ka tome i ona od toga neće odustati. Uopšte neće odustati od ona 3 cilja proklamovana na početku specijalne vojne operacije, to je denacifikacija, demilitarizacija i neutralnost Ukrajine kao države da ne idu u NATO i da ne može da bude članica NATO. Znači, jednostavno neće odustati od toga. I bili su veliki problemi dok nije došla, da kažemo, Trumpova administracija na čelo Sjedinjenih Američkih Država, situacija poprilično promenile, ali ne baš tako drastično, ali mnogo bolje nego sada. Sada već govorimo o miru o kome nismo pre godinu dana uopšte ni pominjali, jer moramo shvatiti da Rusija ne vodi rat samo sa Ukrajinom, nego sa još 52 države NATO pakta, odnosno Evropske unije. Tako da je, kod kojih je skoncentrisana veliki novac i koji u mnogo pomažu Ukrajini i novčano i ovako, da kažemo, u naoružanju i opremi. Tako da je to problem, tako da Rusija ima veliki problem oko toga. Sada smo došli, kao što ste pomenuli, u neku fazu pregovora da može da se sklopi mir. Mir ne sklapa, odmah to moram da napomenem, Amerika zbog toga što se voli sa Rusijom i jednostavno želi neke odnose prijateljske, nego jednostavno Trump želi, i kako je on rekao, ne želi mir da ne bi ginuli tamo neki momci, kako on to rekao, sad ćemo se njegove izjave, nego jednostavno želi da tu stvori neko primirje, da reši taj sukob i da se preorijentiše na Kinu. Zapamtite ovo što sam rekao, ja sam to govorio i pre godinu dana u nekim emisijama, Kina je sledeći svetski sukob, gde opet će Amerika neki proksi rat preko Tajvana da započne, da Kina i Tajvan započnu rat da bi jednostavno se Kina oslabila kao što se sada smatralo da će Rusija oslabiti u ovom ratu. U prilog tome govore činjenice, samo ću kratko. Tajvan se naoružava sve više i više, sa sve boljom i boljom opremom, sa najsavremenijom opremom od strane Amerike i njenih saveznika, a Kina gradi svoju vojnu industriju je podigla na izuzetno veliki nivo. Ono što je Kina pre 5 godina radilo sa vojnom industrijom, to ni približno nije kako danas radi. Sada Kina, na primjer, i šta razvija, koju komponentu, šta mislite razvija Kina? Raketnu tehniku i ratnu mornaricu. Znači, sada po broju plovila govorimo, Kina je prestigla čak i Ameriku, ali ne po snazi, zato što Amerika ima 11 operativnih podmornica, Kina samo 1 ili 2 i mislim nije toliko moćna i snažna, ali razvija i zamislio to i ratne mornarice razvija desantne brodove. Zašto baš desantne brodove? Znači, planira se, jer jedino Tajvan može da se osvoji, ako tako govorimo, vojno sa mora i to desantom nekim. Baš sam isto nešto čitao to da godišnji deplasman koliko izbacuje kineska mornarica brodova je 10 puta veće proizvodnje u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja bih da vas pitam vezano za to, ajde, mislim, jasno je da Rusija sad nakon posljednjih nepokretnosti u pregovorima je krenula i na Dnjepropetrovsku oblast, tako da su oni stalno šire svoj uticaj, pa ako ne prihvate Ukrajinci ovaj vid sporazuma, onda će sledeći biti još gori po njih. Mene interesuje druga stvar, da li je Venecuela u stvari sledeća tačka američkog napada i da li će ona poslužiti kao industrijska osnova i baza energenata za sukob sa Kinom? Ne,
Amerika neće napasti Venecuelu kopnenim snagama. Ako dođe do nekog sukoba, to će biti udari sa distance, kao što su i nama radili. Znači, sa brodova, raketama i, ajde da kažemo, dronovima, prvo će se neutralisati vojni ciljevi, zato što je vojska jako privržena Maduru, ovom predsedniku, a ona ga zapravo i drži, a opet je tu pozadina jedna drugačija. Predsednik Maduro je napravio veliku korupciju u svojoj državi i omogućuje visokim oficirima, generalima, omogućuje im je da mogu da švercuju i da rade koruptivne radnje. Da, klasika, naoružanje, droga i tako dalje. Oni su mu lojalni. Njemu je izuzetno lojalna vojska. Znači, situacija u Venecueli je izuzetno teška, jer tamo vlada velika inflacija i bez obzira što ona ima ogromne količine nafte, ona ne može jednostavno to više da proizvede, jer je imala američke sisteme u proizvodnji nafte, a kad je Amerika udarila 2019. blokadu, onda Venecuela više ne može bez te njihove opreme da ni to proizvede ni da izveze. Oni izvozi u Kinu, Iran i tako dalje. Venecuela se oslanja na Rusiju u vojnoj pomoći, na Kinu u nekoj, da kažemo, ekonomskoj i trgovačkoj, na Iran također u nekoj, ajde da kažemo, pomoći vojnoj vezano za rakete, i Kubu koja, interesantna je Kuba, ima veliki broj ljudi koji rade i tamo su, kako bih rekao, u Venecueli rade u vojnim strukturama, bazama i posebno u zdravstvenim tim ustanovama vojnim, u veliko pomažu. Ceni se da ima negdje do 50.000 Kubanaca koje tu rade i pomažu im. Tako da i Kuba je jedan od saveznika Venecueli. Sve to Amerika zna i ona ne želi, jer je nemoguće jednostavno poraziti Venecuelu vojno, odnosno kopneno, da se iskrcaju kopnene snage, da se snage iskrcaju na kopno, zato što je to takva zemlja ogromna, ljudstvo je skoncentrisano u gradovima, a zemlja je ogromna, prekrivena šumama, prašumama, brdovitim terenima i planinama, tako da je jednostavno nemoguće. Ali će, ako dođe do toga, do sukoba, ja mislim da hoće u određenom trenutku, moći samo da deluje sa distance, kad neutrališe vojne ciljeve, onda će ići na par tih rafinerija i da totalno oslabi ekonomsku moć, ekonomsku situaciju koja je onako jako loša, i na taj način da dokaže Venecueli da mora da smene Maduro ili da se na neki način preorijentišu prema Americi. Gledao sam neke snimke vojske Venecuele, oni imaju pozamašan broj ljudi u kopnenim snagama i jedna njihova jedinica je pravila neku pesmu Jenki, ovo će biti tvoj južnoamerički Vijetnam. Pa dobro, mi svašta možemo da nađemo na tim YouTube kanalima i tako, međutim činjenično stanje je da nije mislim vojska Venecuele nešto toliko jako. Oni jeste brojčno mogu, oni čak mogu da brojčno tamo Maduro najavi 8 miliona, ali realno oni imaju oko 160.000 vojnika. I nije neko naoružanje impozantno u smislu da može da odgovori sada američkoj vojnoj sili. Da, jednostavno, mislim imaju sisteme, ali ako govorimo o PVO sistemima, oni imaju, najviše što imaju to je S-300, onaj malo moderniji sistem, koji onaj anti-sistem malo savremeniji od običnog S-300, to je najveće. Onda imaju ove ruske sisteme, kako bih rekao, trupnu PVO odbranu, mogli bi da se nose sa dronovima, tako da obaraju, ali ne mogu da pariraju američkoj vojnoj moći koja jednostavno može da ih poklopi i da te udarne vojne ciljeve eliminiše. Da, pa mislim nije ni kvalitet toliko diskutivan, toliko nemaju mnoštvo naoružanja. Nemaju ni mnoštvo. Amerikanci su doveli, mislim sad dovode i drugi nosač aviona i 2 udarne grupe. Pa jeste, mislim.
Tu je 15.000 vojnika u tom Karipskom moru, samo jedan nosač aviona ima posadu, odnosno 5.000 vojnika, pa onda ima snage za brzo reagovanje, takođe stacionirano na tom jednom ostrvu, koji može da izvrši desant, ali opet je to 5.000 vojnika, mislim nije ni malo. Može da se desi, a moja neka takođe kad sam ovako gledao i razmišljao o tome, može da se desi neko da će da desantiraju na neko bliže ostrvo prema Venecueli. Sad koje baš i da tu recimo uspostave svoju bazu i da onda kontrolišu taj deo. Može i to da se desi. Ali da direktno dođu, da. Najverovatnije će preko pete kolone. Tako, ali moguće da se desi da ova kako da kažem, desantna grupacija, tih 5.000 vojnika Monavičke pešadije se iskrca na neko ostrvo. Tu i da se tu naprave baza, to je neka Znači, Severna i Južna Amerika i dalje ostaju američko dvorište i tu nema zalaženja drugih sila. Tako je, da. Da li ste videli da je Japan uveo u svoj zakonik da je napad na Tajvan u perspektivi napadi na Japan? Pa, vidio sam to. Da, ta geneza sukoba oko Tajvana je baš dugačka, mogli bi da pričamo malo duže, ali nesporno je sledeće, da je Tajvan, odnosno ostrvo Formoza i Tajvan, kineska teritorija. Tajvan nije međunarodno priznat. Priznale ga 2-3 neke banana tamo ove države. Mislim 7-8 ti neki banana. Nije ga priznala Amerika. Pa prvo. Ma, ne samo to, i Drugog svetskog rata, to je, Tajvan je samo razlika bio što je Chiang Kai-shek Otišao tamo, ništa drugo i predao se to i tako, jes. Prema tome, to je zvanično kineska teritorija. Kina bi htela da reši Tajvan nešto po principu kao što je rešila da Tibet. ne, kao što je rešila Hong Kong. Da, mirna neka mirna reintegracija. U tom smislu to je isti narod, prvo isto sve, međutim, znate kako je tu kad gde Amerika zakuva tu se teško može da prođe bez rata. Amerika će sigurno to pokušati, opet kažem sa ciljem da se Kina na neki način oslabi, jer taj rat će biti jedan od najtežih ratova, najteža vojna operacija u istoriji ratovanja je upravo pomorsko-vazdušni desant, odnosno iskrcavanje sa mora na neku teritoriju. Mi smo zadnji taj vazdušno-pomorski desant imali u Normandiji 1944. i videli smo i pored tih dobrih priprema i svih varki da je to bilo puno problema oko toga. Prema tome, posle toga se nije nigde u svijetu dešavalo, tako da, pogotovo sada, savremena oprava, tehnika, ma to da ne pričamo. Tako da će to biti, Kina to zna i svesna je toga i ona će po svaku cenu izbeći ovo. Da oprostimo ljudima, Tajvan je u stvari kao kad bi se četnici preselili na Tajvan, a komunisti ostali u Kini. Pa dobro, možda tako. Još jedno pitanje, ne znam koliko ste ispratili ovo novo dešavanje u Africi, da je u Gvineji Bisao sad došla ponovo vojna hunta koja je potpomognuta Rusima i da se taj Sahelski savez država širi, ali da s druge strane imamo ponovo aktiviranje džihadista u Maliju koji opsedaju glavni grad Bamako. Dobro, to je uvek bilo trusno područje i Gvineja Bisao nije ovo nešto novo. Znači, to se dešava. Sad tu opet, moram to da naglasim, kad je već vezano opšte za Afriku. Tu Rusija ima najveće šanse, jer Afrika po tradiciji, posle oslobođenja sve te afričke zemlje, posle oslobođenja od kolonijalnih država kao što su bili Amerika i evropske zemlje, ona jednostavno je pribegla Rusiji zato što je to prvi beli čovek koji je uvažio crnog čoveka. Rusi su to. Znači prvi beli čovek koji je uvažio crnog čoveka, to su zapravo Rusi i to se u Africi zna, u svim afričkim zemljama i oni su samo dobrodošli. Sad
koliko god da je sad tu Rusija u moći da sve to i pomogne, skontroliše, s obzirom na ovu sadašnju situaciju uopšte i njene interese, vidit ćemo, ali svakako da će Rusija uvek pomoći i uglavnom tu su jako turbulentna, kako je rekao, dešavanja i vidjet ćemo šta će se desiti, ali to je uvek trusno A područje. da li smatrate da je Tito bio baš obačan faktor u tom sistemu da ne bude Rusija jedini beli čovek koji sarađuje sa... Ah, da, to je opšte poznato. Tito je stvorio pokret nesvrstanih koji je trebao, pošto su te oslobođene zemlje od kolonijalizma, hteli da pređu u socijalizam pod kontrolom Rusije. Da bi to sada Zapad i Amerika sprečili, onda je Tito nastupio i stvorio takozvani treći blok, kada se tada to zvao, nesvrstani blok, da ne bi išlo kao navodno ni zapadu ni istoku. To je, mislim, sada svima jasno i to je on uspešno uradio, zato je bio bogato nagrađen od strane Amerike. Mi smo dobili to milijardi kredita nepovratnog i tako smo lepo živjeli u toj SFRJ. Topi. Tako je. Hteo bih da vas pitam za kraj kakva je perspektiva Srbina na kraju 2025. i šta nam je činiti u sledećoj godini? Pa, perspektiva je jako komplikovana sve dok je ova vlast sada i ovaj režim dok nas vodi u ovaj sunovrat. Znači, slobodno mogu da kažem da smo baš dodirnuli dno, da je Aleksandar Vučić sve prodao i izdao sve što se može. Po nekoj mojoj kvalifikaciji, on jako je malo reći da je on izdajnik, on je veleizdajnik, jer je izdao našu i prodao našu svetu srpsku zemlju, predao je Šiptarima, bez ikakvog razloga, za to ništa nismo dobili, a i da smo dobili, nije smeo to da uradi, jednostavno to spada u veleizdaju. Znači, mi više tamo nemamo sada po nikako pravo, jednostavno ništa. Znači, taj pogubni briselski sporazum, nemačko-francuski, ohridski sporazum su totalno nas udaljili i totalno nas razvlastili od našeg srca, kako da kažem, i od naše svetinje, a to je Kosovo i Metohija. A šta mi treba da uradimo? Naša perspektiva je da mi jačamo nacionalnu svest, da se suprotstavljamo ovome sve što se dešava. Evo vidimo sada u Skupštini šta se sve dešava. Koje su to struje? Pa evo, naš narodni poslanik je lepo rekao, to mi se najviše sviđa, doktor Bora Antonijević rekao je, pa Hrvati bi glasali, više bi glasalo dobili da je ovaj zakon o genocidu Hrvata nad Srbima u Jasenovcu, više bi dobili glasova u hrvatskom parlamentu nego što smo mi. Pa to nije da je sramota, nego to je, jednostavno me stid i sram što imamo takvu skupštinu, takvu vlast, takvu vladu i da ne govorimo i o ovim zakonima. Malo je falilo da prođe i zakon o istopolnim brakovima, kao što smo videli. Malo je falilo da je Ana Brnabić pritisla ono crveno dugme tamo i pozvala na glasanje, glasali bi svi to. Jel se slažete? Apsolutno. Tako da, taj sunovrat, to mi moramo da sprečimo, jačajući nacionalnu svest, i to je naša budućnost, da ja smatram da naš pokret je upravo osnova za to. Naš pokret, mi Snaga naroda, je upravo osnova za to. Mi okupljamo upravo takve snage i usmeravamo ih na taj put. Pa sad, evo, neka se odluče Srbi, pa neka vide na koju će stranu. Iz vaših usta u Božje uši. Dragi prijatelji, to je bio Žarko Pecić, predsjednik izvršnog odbora pokreta Mi Snaga naroda, artiljerijski pukovnik u penziji, a vi čujte njegove reči i nikad ne prestajete sa borbom i hvala Bogu pobedit ćemo. Doviđenja.